Dobar dan, dragi gledatelji mog kanala, moj subscriber, ja sam influencer, šalim se zapravo. Htio sam napraviti ovaj Reconstruction Sol 700 PB-a koji sam imao u Lipovljanima. Nije bio sniman solv, ali očito eto kad nemam kameru znam nekad je dobro slagati, izuzev svih 11 average-a i u zadnjih 10 solova official 4x4 gdje sam imao 19 od 20 peritija, ali nema veze, eto zato me posrećilo malo 3x3. Tako da ovo je bio, ja mislim, zadnji solv u drugoj grupi, drugoj rundi trojke, kao da je ikog briga, ali na tom solvu sam uspio dobiti 7:0, što je odlično. Ispričavam se. Execution uopće nije dobar, ali jako je finger tricky i jako sam ga brzo uspio zapravo executati, cijeli zapravo solution na execution, kao što sam rekao. Da, nekako bi trebao naučiti pričat, tako da evo, Scramble će, šta ja znam, bit će u opisu, ne da mi se sad tu editat ovo neš previše, tako da idem scramblat, inače kak ste vi, šta ima kod vas dobro. Evo, ovo je Scramble bio, znači, apsolutno niš posebno, bio sam gledao nešto da ću žutu radit, pa onda rekao, ne da mi se, pa sam onda vidio ovu tu naranđastu, ovu zelenu, ovu plavu i tu je ova crvena, tak sam i rotirao da je zelena ispred mene, žuta gore, D sam napravio da lineam crveni, super efficient, R prim, ovako, ubacio i zelenu. I sad, kad sam tu ubacio, sam napravio, dok sam rotirao R, da si stavimo ovaj gore dio, i onda sam U2, i tu se već vidi da se napravi X-cross koji uopće nisam imao pojma da će se dogoditi kad ga napravim. I da sam bio pametan sam mogao ovo odmah cancelat, ali naravno da nisam. I onda sam tu stao neku milisekundu, ovako upario ovaj par, zeleno-naranđasti, odmah ga iza ubacio jer ja sam pro speedcuber, rotationless, solvovi i takve stvari, iako sam napravio već koliko, jednu bar rotaciju, možda i dvije, ali rotationless. Onda bi, ne znam, možda bi normalni ljudi ovaj par radili, ali ja sam skužio, ovaj sol mi je baš pun L-move-ova, ajmo mi L-move-ovima ovo riješit, ovaj par, i onda mi se ovaj napravio, pa sam ga ubacio, logično. Dobio sam sun, ali ja sam jako efficient i ne želim raditi rotacije. U prijevodu čitajte, ne znam napraviti sun iz ove situacije, pa U2, to znači rotationless, ali kog briga za poteze. Napravio sam sun i odmah sam vidio to u liniju što sam znao da je J-perm. Kakva rotacija, ništa to, samo potezi i brzi J-perm i to je bilo to. Tako da prejak sam bio i eto. Evo još jednom brzinski kako je to izgledalo, znači Scramble. Ovako cross napravimo, X-cross je zapravo iza, ovo iza. Kad vidite zapravo je finger tricky dosta. Cijeli solv, tako da zato je bio vjerojatno 7:0, tako da eto. Poželite mi sreću da idući put opet averageam 12 ili 11, jer bolje očito ne znam. Ili da averageam 9.88, ali bez devetke. To je najjače. Poji!